nalazimo u ovoj šetnji. Nisam do sada govorio, sada sam prihvatio, zato što mislim da je veoma važan trenutak da javne ličnosti stanu u svoj narod. Ovde nisam iz političkih razloga, ovde sam bukvalno zbog vas. Zato što sam ponosan na vas, zato što vas gledam u ovih pet šetnji, koliko ste divni, koliko ste kulturni, koliko ste dostojanstveni. Mi koji šetamo, mi ne šetamo da bismo utvrdili ko je kriv, pošto nam stalno ponavljaju mi nismo krivi, ja nisam kriv, mi nismo krivi, ja nisam kriv. Znamo, mi znamo ko su krivci, znamo njihova imena. Mi šetamo da bismo utvrdili ko je odgovoran za tragedije koje su nas zadesile. Ko je odgovoran za nasilje koje nas je ispolivalo od Subotice do Kosova i Metohije za samo mesec dana? Ko je odgovoran? Uvek mi je žao da prekidam taj deo, pa sam vas pustio do kraja da kažete to što imate. Da objasnim da bi vlast razumela, mi koji šetamo ovim ulicama, mi verujemo da kada deca odu u školu, iz škole treba da se vrate. Ako ih tamo neko napadne, policija da ih odbrani. Ako neko na internetu traži recept za bombu, da BIA to otkrije i da spreči tragediju. Zbog toga tražimo odgovornost čelnika te dve institucije. Ako privatnici uzurpiraju javno dobro i sa nacionalnih frekvencija emituju agresiju, mržnju i ubistva, mi tražimo da to prekine REM. Ali naš REM spava ili štrajkuje. U svakom slučaju ne radi ono za što ih plaćamo i zato tražimo i njihovu odgovornost.